Strašno. Igramo se talent day. Šite pake. Svi af freeze, ajde af freeze. Alo, freeze, igram. Igramo se talent day. Ja znam za... da pevam. Ne znam! Aj sad, urke! Ko je tvoj talent? Ja znam da pevam. To nisu talent dit! Ajde, čirac, ovaj nešto sa nekim čilcom. Čirac, ti, ko je tvoj talent? Ko je tvoj talent? Ja znam da pevam. Ajde se ti, space oni. Mislim da se free kilo, mislim da se free kilo zvizda. Šta? A ciga nije rekao ja znam na tebe, na gurke. Dođite vam shiftom. Dođe, ajde govna, ajde brže. Ko se bude izdvajio za free kill? Free kill, aj Marcel. Nije free kill, brate, trčiš. Ko vamo da je kill? Povekaže požuri. Dođi vamo. Dođi. E, šibate se mačevima. Ajde dođi šibate se. Ajde. Svi dole uzmijete jedan mač i onda kad ja uključim šibate se. Reću vam kad, sam mač trebate ući s nekim u nekog drugog. Ajde krećemo 3, 2, 1, 0, ubij se, ajde. Pobij gona. Ako da uzmem mač, ubij ga. Samo, sam naiđi na mač i ubijaj se, jedan preživ, dva preživljavaj. Ako neko u posljednji ubije onog tamo, dobija kill. Znači mora ostati dva. E, mrtav, gasi. Stop, šupci, ajde izlazi. Ovi se pobiše, alo. Hajdi izlazi napolje. Baci samo taj dikoj, baci taj dikoj. Dođi vam šut. Iza, tam. Eee, ugašen mi je Discord, pade. Dođi vam, nemoj da me neko ubio, alo. Neću ni to do sada, dođi vam. Ali hvorta še već. Dođi. Ajde cuko. Mac. Pucaj šupka. Nećemo ni ovo, dođi vam. Ne diram ne prosto. Nećemo ni ovo, ajde penite se na ovo. Ajde stanite ispred na to. Nećemo ni to, ajde dođite vam. Ajde cuko, dođi mac. Mislim mac. Kaže toko dođi maca. Hoću da ubijem oba dvojicu, ajde. Jo, ne. Znam da neće jedan. Jedan. Pida ne stoj me, tako. Čita svađa, ja nisam nikog ubio. Aj, maš od tega, bit će kill! ZAMO! Što su vrata, zatvorene. Juhu, ja se bojim. Ja nemam. Mene strah, imaću noć ne morao da voli. Mate. Žalostno je reći da... Ajde bre, bježi s venta. Što si ušao, admi, ja što sad... Kik, zašto to? Bila je popravila. Puši kurac, odo sa server. Šta ti rekao za papuč? Ne ga sad. Ma ti kako sam? Aj banal, ću ga baš sa... Aaa! Znači si mu ušao u guzicu malo. Ko ti ušao? Tarik, Vardak, ne mogu da guzim. Sad ste najbali šupi. Sad će malo Tarikovo pravilo. Beška, dolazi vam. Kad otvorim ćelije, ko bude diso kill? Kako otvoram ćelije? Tu le, desno. Kako bre? Ko bude diso kill? E, svi tamo idemo. Ajme šta, ajde. Ajde ba, u kave. Ko vez? Alo, svodi malo. Pa ne čujem te bro, vi priče. Ko bude pričao, pan? O, mada.
Ajde baš ovdje. Ono što ćemo danas učiniti pamtit će se u istoriji. Ovaj pokoj ti se pamtiti naši... E, nemoj me ba ljudi spinbotovać. Vidi, koja je budala aktivirana? Ajde, ništa, ajde, pratite me shiftom. Ne znam kako staviti marker. Kakav no scope battle, daj mi žmurke da igramo, je. Možemo ovdje. Igrat ćete box, valjda ću znat kako... Ne, dao mi je da je fejila, a ubio sam i dađa. Pa trebat ćete sine. Pa ću uđi konji. Inako ćete van te pa. I ajde u onaj box. Ajde će ovaj box. Ajde igramo jedan na jedan, no real. Ajde. 3, 2, e, alo. Pazi leđa, vrati se ruje. Moramo, idi pravo, klikni, klikni ovo. Jebem li ti sunce, glupo, klikni sad. Ej, jesi glupo. Uš ti pametan, moći. Šupak, aj skoči dolaz, preživiš, preživiš. Znam. Maš 3 sekunde, 3. Dek si, glavna jedna. Ubit ću te. Oj, oj, aj, izvadi od Zeus. Vreme. Motka nemaš, lara. Nema, halo. Ja ću da ti kažem. Šta je ovo? Si glupav. A, si glupav. Krivi igricu da, majmune. Ne se, Nikola. Umrećeš, Matika, znaš sam. Možda nos skop za publiku. Ne. Rekao sam ti, nakon će bi headera. Šta je ovo? Šta je ovo? Ovo će te boli, ovo će te boli. Fuck the police. Či da pecka malo je. Jes, da crknem. Ali ja ne... Šta bi? Ovo mene moji pucaju, pa neće da igram. Dobro, ja ne mogu da pucam. Sad će Bogi dumra, gledaj ovo. Ja ne mogu da pucam, nije fair. Bogi, poubij ga, možda biješ te ove. Nije Bogi vrana. Mislim se padne u vodu i dumre, ali neće. A, nisam ja toliko... Nisi ti vrana. Nisam ja toliko retardin. Kakav sam bihop? Iu, kakav si bihope? Pucaj, Bogi, pucaj. Šta da pucam, nema metke. Znači, drugari, ovo je, znači, ustanak, znači, pokolj, znači, želim. Ko diše da umre? Znači, ja ću. E, koga vidim da bude pisao, da ću imam tu. Aha. Bogi. 3, 2. A rekao sam na FK Frisco iskače ovo. Kukic. E, pozdravite majče, pozdravite. Roku, Provociroš, ne možeš od toga da radiš. Šta ću, ne mogu dolg njegovoj ružnoći. Novi, novi marker, ajmo nic. Mi je Bogi vrani. Dva marker. Dva. Alo. Šifra crvena, ej. Budi, dobar malo. Šifra zelena, bravo. Hajde ti kada sam ovaj zakup. Sad ću ja da glumim ovaj... Šendal me video. Onda kada gdje je tvoj? Fair, nije fair. Bio se nespreman. Nije motka vrana, hej. Ajde, ajde, neću da gnjulim. Reci. Jel mora se prijavljaj na Discord? Pa, ne. A mogu da dobiti unbans Discord, ako mogu da pitam bossa. Matika, tu, oreo tu, ajde. Jeli, mačak, mora. Idemo, ne. Kako hoćeš, brate, sve mi jedno. Sveće bude. Sveće na pucan. Matika, tebe je mačak banovo svakako. Pa što Matika glupav? A, da, pa nisam znao, evo,
nisam znao, pa neću, pa nisi rekao, nisi rekao. Ajde, nema ovo, kao veze, sad ti nož u dupe zabio. E, nije fair, nisam znao da imam metak, alo, nije fair. Nije fair, alo. Ej, sad će čita vrati u gdje, gledam. Da. Ce. Ej, a ili biste malo da promenite mapu, mislim igramo već 40 rundi, ono. Ne znam koje mape rade, ne smijem da mi je. Stavno daj, kada završi. Jebite što ti moram trafiti. Prate, hoće ti pogoditi, bre. Mijenja se tek za 16 rundi ili za 9904 minuta. Moja ubit ću ga, mogu upam nije. Mislim, nije motka brana, ej. Jej! Mijenja se mapa, već. Ja sam Varden, opet. Vardar, kako ste? Tebe sam ti odno banu ide, znaš ono. Nemoj mene banovat. Ni ja tebe nemoj nikad. Mogu li ja dobitim da... Ja se uvijek vraćam. Se uvijek vraćam i ću napravi novi akaunt. Nemoš mene banovat. Ne, veze, sam bubez. Ode, ajde, molite, stante na što imate veze koju god god radite. Ma nizma, Varden. Četiri. Nisi Varden, ne možeš banat. Stani zvizdo, aj plati ako kuca na štučetu, piše. Ajko otvorim cijele svina, sto imate 5 sekundi, niko otvori red the kill, 5, 4, a dolje imaj 10, 4, 3, 2, 1. Ama daj, aj požuri. Halo ti, no. Nije bog i vrana, aj. Ma nek je tu neko bacio smoke. Halo, fala ja sam. Aj tebe oprašta. Ovo, da li ću ja dobiti jedan ban za Discorda? Da, to sam teo da pitam čika mačka. Nećeš. Sve ću healing, halo. Mačak se banovo neki on dan ban. CC, prati iza, ko skoči malo, ko se okrene kill, pratite me čučećim korako, čučeći, ko malo oskoči kill, ja sam rekao! Aj, prati u kolonu, stanite tu afk freeze u kolonu. Afk freeze. U kolonu! Prate, kakva ti je to kolona? Krug, aj, tri. U krugu, ajde u krugu si. Jedan. He's not listening. Svakog dana sve nas više ima. Radimo YouTube. Svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova. To nebitno je zašto, važno je da smo. Balkanska scena najbolja.